A jutarnji program nastavljamo priču o medicinskim sestrama i tehničarima koji su prve osobe koje pacijenti ugledaju kad uđu u ambulante ili bolnice, a oni ih i ispraćaju kućama. Njihov doprinos u zdravstvenom sistemu je nemerljiv, počev od lepe reči do spasavanja života. Da, juče bio njihov dan, a evo šta oni kažu o ovom zanimanju koje morate voleti da biste ga radili. U 13 godina rade u službi urgentne kardiologije na Institutu za kardiovaskularne bolesti Vojvodine. Stalo je mnogo neprospavanih noći, stresa, svakodnevnog suočavanja sa smrću i ljudskim patnjama, ali uprkos tome, ponovo bi izabrala profesiju medicinske sestre. Sa velikim žarom govori nam o svom pozivu 36-godišnja Aleksandra Milosavljević. Ovo zaista morate voleti. Morate voleti, ali ovo mislim da drugačije ne može ni da se radi. Da imate tu neku empatiju, humanost u sebi i posebno ljubav prema pozivu. Mislim, radimo sa ljudima koji su ovde došli ne zato što su hteli, nego prosto što im je potrebna neka naša pomoć. Koronarna jedinica najteži je punkt za sestrinski rad, ističe Aleksandra, i zato se u njoj angažuju samo oni koji su spremni na spartansku disciplinu. Ovde dolaze najteži, najkompleksniji kardiološki bolesnici, zbrinjavaju se kod nas. Može trenutno biti mirno, a za 2 minuta nam se može najaviti 2 prijema bolesnika u jako teškom stanju. To je bio slučaj u trenutku snimanja priloga na odeljenje primljena starija ženska osoba koju su zbrinule njene koleginice. To su pacijenti koji su vitalno ugroženi, kojima naša pomoć danas, sutra može ili produžiti život i doneti im neki bolji zdravstveni status. Najstresnija situacija ujedno joj je i najdraža uspomena u dosadašnjem radu. Emotivno i sa suzama u očima prisetila se jedne mlade pacijentkinje, čije srce kuca i dalje, zahvaljujući pored ostalog i njoj. Tu zahvalnost u njenim očima, u očima njene porodice, to je ono nešto što vas čini zapravo time da volite svoj posao. Biti medicinska sestra ili tehničar je privilegija, ističe Aleksandra. Oni su nezamenjiva karika u borbi za zdravlje pacijenata. Kontinuirano obrazovanje imperativ je u radu medicinskog osoblja i zato su njene kolege i ona prisutni na svim seminarima i kongresima, delom i kako bi opravdali izreku da iza vrsnog lekara uvek stoji edukovana, vredna, predana i požrtvovana sestra ili tehničar. Kao što smo rekli, Međunarodni dan medicinskih sestara obeležen je juče, a u znak sećanja na dan rođenja Florence Nightingale, čijom je zaslugom sestrinstvo priznato kao profesija. Da, jedan od najvećih izazova za celokupno zdravstvo bila je upravo epidemija COVID-19, gde smo još jednom potvrdili značaj i doprinos ove profesije. Kakva je trenutna situacija, to proverava naša Dunja Kovačević. Dunja, koje informacije stižu iz Doma zdravlja Novi Sad? Tako je, juče je obeležen takozvani Međunarodni dan sestrinstva, odnosno Međunarodni dan koji je posvećen zapravo svim medicinskim tehničarima. A sa kojim se izazovima oni danas susreću, otkriće nam ne medicinska sestra, ali glavni medicinski tehničar Nenad Vukas. Nenad, dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Hajde zapravo da krenemo od toga koliko trenutno sestara ima u Domu zdravlja Novi Sad. Pa Dom zdravlja Novi Sad trenutno ima 832 medicinske sestre, od toga 216 sestara su sa visokom i višom medicinskom školom. Dom zdravlja po normativu ima trenutno zadovoljavajući broj kadrova po pitanju sestara u odnosu na stanje u Republici gde je evidentan deficit. Ja bih vama da se u startu zahvalim na dolasku i na vašem stalnom praćenju naše profesije, našeg rada, i možemo slobodno reći da je sestrinstvo jedan kostur, jedna kičma zdravstvenog sistema, jer nas u suštini ima i najviše u brojnosti u tom sistemu. Trenutno u Republici Srbije radi preko 43.000 medicinskih sestara, tehničara u svim oblastima i naša oblast rada je višestruka, mnogostrana, od samog rađanja do onog umiranja. Mi smo tu, prisutni smo i mi smo ti koji zajedno sa mozgom, što kaže, našim lekarima radimo na nečem što je jako plemenito i dobro.
Pored redovnih situacija, evo i moje kolege u studiju su pomenule da je nekako najveći izazov za celokupno zdravstvo, između ostalog i za medicinske sestre, odnosno tehničare, bila upravo epidemija COVID-19. Da li možemo sada da kažemo da smo se u potpunosti oporavili od te situacije? Možemo, mi smo se oporavili. Ono što je veoma bitno, mi smo izvukli pouke i videli smo tačno gde se naš sistem nalazi i slobodno možemo reći da je ta priča završena, treba biti uvek oprezan, ali ono što nije valjalo, ta epidemija je pokazala i naše mane i naše vrline. Sad te mane treba da otklonimo, da vidimo šta je to bilo problem, ali sa sigurnošću možemo reći da je naš sistem opstao zahvaljujući pre svega struci, kadrovima, ljudima koji su radili u tom sistemu i dali sve od sebe bezrezervno. I na nama je samo da otpratimo to što nije bilo u startu dobro da bude dobro, a ono što je bilo dobro da bude još bolje. 4 godine kasnije, koji su danas izazovi sa kojima se suočavaju medicinske sestre, odnosno tehničari? Pa vidite, izazovi su višestruki. Od tog samog priznavanja te profesije i njenog značaja i važnosti, nešto ja radim, nego to je stvarno takva situacija. Mi smo jedna ozbiljna karika u zdravstvenom sistemu. Izazovi su sledeći da mi angažujemo mlade snage, da zanavljamo kadrove, da sprečimo taj odliv kadra i to je sad stvar svih nas od društvene zajednice, relevantnih činioca koji odlučuju o kadrovima, o strukturama, o nagradama. Evo, Dom zdravlja Novi Sad već unazad niz godina nagrađuje povodom ovog dana određen broj sestara, vrednih, radnih, prepoznatih. To je malo, to je simbolično, ali je znak da je neko, a to je menadžment, prepoznao rad sestara i to je ono koji je pravi put. Stalna edukacija, kontinuirana medicinskih sestara, tehničara i to je ono garant što bi dalo da taj sistem bude što kvalitetniji i efikasnije lečenje. Koliko su mladi danas zainteresovani za ovaj poziv prema vašem dosadašnjem iskustvu? Pa ima ih, mladih ima. Imamo naše medicinske škole, državne, privatne, imamo mi tu i novi sistem unazad nekih godina prekvalifikacije i to je tema koja je ozbiljna, koja treba da se priča, razloži, da vidimo ko ide u tu struku, jer profesija je izuzetno ozbiljna, biti medicinska sestra je značilo, znači i trebamo profilisati da pravi idu u to. Ovu struku treba voleti. Treba biti plemenit i treba uključiti sve one pozitivne osobine kod čoveka. E to je ono, uz znanje, pamet, ide i ovo i to je jedno kompleksno zanimanje. Upravo to, pored empatije, šta je još potrebno? Evo sad uskoro nam kreću i prijemni ispiti i upis u srednju školu, pa nekako da motivišemo mlade ljude da se odluče upravo za taj poziv. Pa evo, ja ću vam reći samo jedno, ja sam skoro 40 godina u zdravstvu, medicinski sam tehničar i verovatno kada bi birao ponovo zanimanje, ovo bi bilo u visokom prioritetu mojih. Drago mi je, zadovoljan sam, drago mi je što sam evo u Domu zdravlja 832 sestre, ja sam jedan od njih, delimo i dobro i loše i ponosan sam što sam u Domu zdravlja, što delimo ovu sudbinu i sudbinu celog društva. Sve češće su ovaj poziv zapravo biraju i muškarci, odnosno medicinski tehničari. I da li ih nekako sada ima više, da li stižu ženski rod? Ima, ne stižu. Ovo će uvek biti, što kaže, struka ženskog pola. Mi muški smo tu da im pomognemo. Ima poslova koji su po fizici, po ovom onom malo zahtevniji, teži. Normalno da treba mi tu da se nađemo, ali ovo je ravnopravna struka. Pozivamo sve, bez obzira na pol, da uđu u tu struku. Ja se jako dobro osjećam ovde kao osoba muškog pola sa divnim koleginicama, tako da mi je draga moja profesija. Što znači da biste opet izabrali ovaj poziv? Tako je. Hvala vam puno na svim informacijama koje ste podelili sa nama ovoga jutra. Eto, dakle, poštovani gledaoci, kao što smo imali priliku i da čujemo, juče je obeležen Međunarodni dan sestrinstva namenjen svim medicinskim tehničarima. A eto, kao što smo i sada pomenuli, s obzirom na to da nas uskoro očekuje izrada prijemnih ispita i upis u srednju školu, ovom prilikom apelujemo na sve mlade ljude, ukoliko su zainteresovani, naravno da se opredele za ovaj jedan sjajan humani poziv. Toliko.
Hvala Dunji na ovom javljenju. Eto, sa danom zakašnjenja čestitamo medicinskim sestrama i tehničarima njihov dan.